15.00, molim, ajmo. Ja te neko pitao koliko je sati, pička ti materina. Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajemo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti mater. Dobro, reći ću vam. Zato jer ste tako bezobrazni. Ne seri, slušam, kaj je? Kod alkoholnog hepatitisa letalitet je visok. Ujebo mi pas, mašta. Šta želite da vam kaže? Samo reci, kaj mu je u pizdu materinu? Nažalost, gospodin neće doživjeti jutro. Kizo jedan. Kizo, daj.